Plesni studio Mas de la Densa održat će u petak u 19.30 godišnji koncert u Kulturnom centru. Publika će imati prilike da uživa u 14 plesnih koreografija, a ulaznica ima još veoma malo. Kako je rekao gostujući u emisiji Život grada Alen Čizmić, rukovodilac ovog plesnog studija, svi koji sutra uveče dođu u Kulturni centar mogu očekivati plesni spektakl. Ono što mogu da kažem za sutra veče jeste da to do sada nije viđeno u Novom Pazaru. Da krenemo prvo od scene koja će biti nešto neviđeno. Pa onda mi smo se trudili u prethodnih godinu dana da zaista napravimo jedno lepo veče, da svi koji budu došli imaju priliku da uživaju, da se onako opuste i da baš napravimo jedan događaj o kome će se pričati dugo posle same večeri plesa. Pomenula si za karte, da, to mogu da kažem da je jako mali broj karata još ostao u slobodnoj prodaji i mi smo spremni, čekamo sutra veče i da se predstavimo novopazarskoj publici. Šta će imati prilike da vidi? Rekao si mi nekako iz tri dela će biti to veče, imaćete neke boka, goste, je li tako? Da. Planirano je da se izvede lepeza plesova. Mi ćemo imati lepezu plesova od 14 plesnih tačaka. Znači, svi koji budu došli imaće priliku da vide bečki engleski valcer, tango, pa ćemo onda preći malo u Južnu Ameriku, te latino plesove, rumbu, sambu, džajv, ča-ča-ča. I onda ćemo imati jedno iznenađenje koje neću sada da otkrivam, a naši specijalni gosti, ovako mogu da kažem sa ponosom da ih predstavim, jeste Dečji hor iznad Duge i njihov dirigent Mube.